Agora está para lá. Dok se pozdravi. Brate, pa desi. Marava, dobro sam te dama, znači si sa jedna iz DS-a. Tako, brate, ja sam prvi bio ovde kad si bio, kad si otišao ovaj prvi puta paralija. Daj, kume, išao si na višu poslovnu. Ja znaš, išao čovjek na višu poslovnu. Ja ću kežem svaka čast. A tri? Ja. Ja sam gledao paragraf i meni je dovoljno. Da, bravo. Ba, gde kume, ti si iz centra grada, ovaj seljak iz Ovčanskog. U istoriji, hepi. Da, hepi. Šest fakulteta, da li je istina? Znaš i sad. Jeli, kada si još ide podigraf? Vaš odgovor je istina. Bravo, viš ti šta je dečko iz centra grada? Evo ga čovjek iz Ovčarske banje. U ovoj budućiće poligrafe. Kume, ubit ćemo tada. Vidi se da ste pravi budućiće i ovoj. Kume isto radi za Vučića, samo ni ne znam.